Ne, dete to mu je rođen. I danas uzmem i drke. Kem nema, evo bolj dobro. Tebra nema, namjeru znam smo podjebao. Treba sad izbukati. Pređi sebi, probaj. Bole te kule. Koga je jebao? Ajde, može zabaviti. Koje dete da vidi, brate, gdje god se da mu da da gleda dete alkoholičar propali jebote. Indijanac jebote. Nemoj se lud jebote. On nema ni porodicu, ni ništa. Tu se vuklja kao... kao smeće jebati. Goca za njega, bre, jebati, ja ne znam šta je bi sa takim degenerikom da bude u vezi. Ja ne mogu da veram. Jebati, još dete da mu rodi jebati. Se ludi. Što ne gore, to je rodilo dugo nidima. Moja, nemoj Miljana, brate, sudbina. Ne, samo da dođe ova, samo da dođe ova. Se ludi jebati. Ova ćemo objasniti, kao pozdravim Beke. Jebati, ko su ti Beke? Kao kuće naših žena. Ma, pa nema drugo. Jedna ne da dete, druga... Poremećen i da hoće da mu da, ne može da mu da. Sad te voli kula, znate, da tvoje čerke je rođendan, jebote. Da kvariš, ono, od jutro si, evo, koji ti kur. Trla baba lamin, se ludi. Prošetaš, bre, smanjiš tenziju, koga je... Ja ga čuknu... Moci, izvinite, zove, hvala za danas, izvinite, mogu. Ja ga čuknu malo u cevanicu, razumeš? Ja ga udarim, vidim, sad stavlja cigaru, ja ga namrlo palim po cigaru oko. I on kao, udaraš. Što ti govnare udari po cigare? Brate, ja sam gledao, najmanje u zatvoru bio, 10 puta su ga tukli. To je bro. Zato što on samo na to ide. Da, samo da ga prebiješ. Samo na to ide. Ali ja sam, ovo mu je maksimum. I kao, ja sam te nadjačo verbalno. Nadjačit će me verbalno. Pa jebote, nemoj da se ovo što prebiješ. Evo, konja ću ga izlupiti. Ma ne, bre, kakvi. Kako? Brate, jebote, danas ti je rođendan čerke i ti sebi dozvoljavaš to. Danas je lep dan, drži se toga, bre, terelje u pičku, se sikira žena kod kući. Ja ovo, brate, čukno, malo jebote, Kristina trudna, treba nešto se desi, razumeš? Nemo zajebavaš, bre, nije vredno. On imao pravo se, brate, tebe, hvala ti. Majke me ti kažem, ono, jebote, koliko si u tome, zna svako priču. Mene da mu kažem gdje stani, on kao te, ko mi mora komaš. Ja vidi. Ja se smijem kad kazu, ja sam sportista, ja sam futbaler. Tebra, priča o nekim kolenima u Beogradima. Iz toga gledam, druže, kakva kolena više, druže. Od kladionice do kladionice s buđolama u džepovima i zdravo. Ja mu kažem, ja kradem što sam kleptoman. Ja ne kradem, brate, što mi trebaju pare za... Da od toga, ja ne živim od toga, od krađe. Ima vode neko čapi lapi, razumiješ? Da sam živio. Finom interesantom ubaci, pa, znaš. Kreten, brate, razumiješ? I on potencira tu priču tu među ovim klincima da se, da oni, razumiješ, u konverzaciji nekoj, u nekom verbalnom sukobu sa mnom, da bi punih lažnim materijalom. Jer Kristina je tužila da je... Gledaj šta se dešava. I u procesu. Sinoć, kad je ušao... Kad je počela frka, vamo tamo, kad ste ušli, sve napušio. On stoji, sedi. On je kao to, na što je to. Da, da. Tako je bilo i pre neko čeka. Odpaljivač. Da, i sedmi, i uživa kukurava. Da. Pa kad ga vidiš, sve ti jasno. Ma da. Čak on građan, koji slašite Coca-Cola. Čovjek pozdravlja kjera. Ej, pozdravaš kjera, ne pozdravaš djecu. Ma nebitno, ne živiš s njom. Pozdravi dva, pozdravljam svoja dva anđela. Daj neka imaginarna imena, jebo te. Po neku igračkicu mu dam, neki slatkić. Znaš, koliko god da je, šta god da je. Pa šta? Nisu birala... Debra, neću kunim ti se, idite slobodno, neću kunim ti se. Neću kunim ti se. Djeca nisu birala roditelje. Neću. Neću majke mi. Neću sigurno, idite slobodno. Ako je zbog mene, javi neću 100%. Kunim ti se, neću, nema šanse. Ljubite, brate. Još jednom izvinite i hvala vam. Kakim, brate? Fevra, znaš što vam je drka, tresna se sad. Rođendan ti deset, sada se bakćeš. Pa ne, nego magar, uzelo me podjeba. Što ko to ne poštuje, razumiješ? Rok je ono tvoje, onim metaforama lepim, dobrim humorom i čao. Ti napiješ ovog nogom u dupe. Da. I on dolazi i kaže meni, ti si sljedeći dobu uradiš. Niđi veze, druže. Niđi veze. Ja mu rekao, druže, mali cudar mu palio šabar Marko. Marko, dobro dete, ja ga znam. I on došao, sveko nevijek on se svađao nešto u realitiju. I on dolazi, pijan, dovaljen, kao, alo, gde su ti sad zemljice? I duško priđe, pritom u kontaktu sjedio, on kaže, nemoj, druže, tako. I on, nje, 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 nje. I ovaj dlan, tuf, razumiješ, šta će?
Znaš, radi na šamar. Pa evo ti, prvo večer će Velja da ga bije. A ne, on je rođen za čuške. Rođen za batine. Ide žitka šamar. Za čuške, da. Ti, bro, ti nije sramota, druže, da. Koliko puta su ga pijanog izlupali, brate? A, naviko na batine. Ne može, on je, on je... Ne može. Ne može, ne može, nešto ovo je da se pije. To ti isto tako. Isto tako. Da, jebe me budala bez veze. O, kakve nam... Pusti jedno, ja danas sam razbijem. Hoće da me jebe. Ajde. On ne treba taj brate, nalet, taj... Razumeš, on tu vrstu gasa, brate. Da nešto nasrećeš, da ga udaraš jako, brate, ili nešto. Ma to da goću za nos, da mu okrenem nos. Ma čovjek. Da bi udara pesnicom. Da je to bi te prijavilo. Čovjek je jebe. A si ga udario, nisam? Ne, puku ga po cigari, pustim. Po cigari, nisam, ne. Ako je stavio. Nego uzo bronda, kao što, znaš ono bezobrazno. Ima taj Sunđer Bob, Teletabis i građu i ono kad ti se obraća s onim zubima žutima. A ovo što stani da je, kojim ti kredibilitetom pričaš? Otrežnjeni pijanac u sred jutra kad hoće da ti objasni gdje je neka ulica. E tako on meni, pa priča sam sa sobom, a tebi se žuri. Da. Hajde bre, dođi na temu, gdje ideš, ko... A iz usta komina izlazi, znaš, da, da. Ona pregorela, znaš, da dulje u tabarku, bilo bi 12 gradi rakija. Jebo, mater. Iz vjetre. Da, kak je one, nema... Jebo te čovjek mlađi od mene 10 godina, ko da mi je čale. A ti izgledaj, on je Mića parnjac, znaš što ima Mića kraću u kosu. Evo ti sad Mića imam spremni od njega. Konemite se. Bivši futbaler. Da, kao igrao sam. Gdje si igrao? Ne znam gdje reći tamo negdje. A kako pokvareno dodaje gas. Dobre, dobre. Znaš, vidim na klinici kako pa... On je prešao od mene i, hvala Bogu, smrdi na cigare. Ja to ne podnosim čoveka pepeljaru. I ovaj... I hvala Bogu što je, znaš, došao je da odvaja palačinku. Šta ja i Mića pričamo o ono, znaš. Onda je prešao u donji dom. Pa ne može tu da dominira, odšao gore, znaš. I malo učitkujete, čekaj ja da kažem. Kaži brate, pričaj preko mene. Tebra, nema teme u kojoj se čovjek ne razume. Što ti ništa nisi primjenio kod sebe u životu. Ja ne vidim nikakav usta. Sigmund Freudović. Kaka brevo. Gdje je 23 dinara, gdje je 23 dinara? Imam 23 šamara, pička mu mate. Ima tu neku iritirajuću crtu. On je odličan za reality. Ne, on za reality top. On je za reality vrh. Meni se dopada, ima tako upadice dobre. Ali tako kad se navali na ne... Kvaran je. Kvaran, bre, kvareš. Kvaran je, kvaran je. Kvareš. Ne kaže ono, nego sve okolo, naokolo. Ne, nešto je kaže ti si ovo, znaš. Ne. I pogotovo tako kad mu daš, odrežeš ili mu daš čušku, onda olabavi jedno, popustja i onda tek počinju da truje. Pratio sam ja malo tamo onaj podrum i ono. Ubili ga obola. Ubili hljeb u njemu. Pucali ga šakam u glavu. Ništa on, tera on svoje. Pa jednom su ga veda petoro, šestoro razlačili. Zabo, tuka ga šmizla, tuka ga svi živi. Mislim, to je... Mm-hmm.